Pa pre svega, da kažem da evo, gospodina Vitomira treba podržavati, inače čovjek koji je puno bitan nama, Romima, zato što svi projekti preko njega prelaze, tako da, eto, nadamo se da će sigurno i nama Romima iz Pirota pomaći. Ali, da kažem, što se tiče diskriminacije, ja ne mogu baš da tvrdim da je to toliko, ima neki deo koji, eto, nažalost, je to tačno. Ako kažem za sindikat... Diskriminacija u zapošljavanju, u obrazovanju, tu je diskriminacija. Ali ako kažem, recimo da postoji diskriminacija i na neki drugi način, zato što, eto, sakupljače sekundarne sirovine koji god štve što nađu, eto, da kažem, po ulici jedno drugo, pa eto, policija ne sme to da pendreči više da uradi. Neka to privede i neka se ispita odakle je, što je, gde je uzeo stvar. Tako da i policija je sad, da kažem, hvala Bogu, našla dobar razum prema sakupljačima sekundarne sirovine, tako da, hvala Bogu, nemamo nikakav problem trenutno u Pirotu što se tiče diskriminacije. Što se tiče zapošljanje, ja mislim da i treba, Zavod za zapošljanje treba videti Romi malo, pa na kraju krajeva, ako smo izgubili muziku, izgubili smo sekundarnu sirovinu, izgubili smo sve, ajde neka, znači, samo lokalna uprava daje nama njive, pa ćemo mi da proizvodimo, da radimo, da kopamo, da proizvodimo i da onda naš proizvod šaljemo ljudima gde treba. Eto, složili smo i da radimo, eto, i ono što su ljudi napustili te njive. Mi smo Romi spremni, znači, da radimo to. Ne izbjegavamo nikakvog posla. Što se tiče, da kažem, i Bublje pijaci, vi znate da je 90% Romi su radili taj deo posla, nažalost, i to više zakon ne da da se radi. Poštujemo zakon, ali zakon mora da ima malo tolerancije prema nama, zato što smo mi ljudi, evo da kažem, živimo na ivici egzistencije, ne kažem, i romska i srpska populacija, kriza je u svetu, kriza je u Evropi, kriza je u Beogradu, pa kriza je valjda i u Pirotu. Tako, eto, borit ćemo se i jedni i drugi da bude bolje i jednom i drugom. Naselje uređeno dobro. Što se tiče naselja, ja mislim da, eto, zahvaljujući gospodinu Vasiću, mi imamo asfalt. Zahvaljujući gospodinu Velju Iliću, imamo asfalt. Imamo kanalizaciju, rasvetu imamo dobru, u saradnji sa komunalnom preduzećem, vodovod i kanalizacija. Eto, sve institucije sarađuju sa mesnom zajednicom Rasadnik.